Dobar dan ili dobro večer želim svima, ovdje Karolj i mi danas nastavljamo dalje sa mađarskim lekcijama. Pa hajde da vidimo šta je danas na meniju. Kao prvo, saksonski i normanski genitiv. Gospodin Žarko je stavio svoje ime radi primjera, Žarko's Book ili ti Žarkova knjiga ili Bukov Žarko, knjiga od Žarka. Sve vam je ovdje jasno, ne moram ništa da objašnjavam, eto samo da vidimo kako bi to izgledalo u mađarskom jeziku. Ja ću ovo sad malo da pomerim ovdje, čisto da vidite, ako ne nestane, nestaće, nema veze. Evo ovako, najopštenije, da kažem, ili uopšteno, ajde kažem uopšteno se kaže ovako. Ja ću umjesto Žarka koristiti ime Ištvan, posle ću vam reći zbog čega. Prvenstveno, hajde da vidite mađarsku verziju imena Stefan. Znači, kako bi rekli Ištvanova knjiga ili knjiga od Ištvana. Ištvan ostaje normalno, znači u nominativu ime, dodaje se könyv, to je knjiga, i samo se doda slovo e. I to je sve. Eto, znači to je bukvalno sve. Ištvanova knjiga ili knjiga od Ištvana, Ištvan könyve. To već könyve ima u sebi da je to njegovo, to jest njegova knjiga. Ajde uzet ćemo u obzir, ne dodaje se uvek e, to sve zavisi od same reči, mislim da sam objašnjavao ranije kako izgleda to sa samoglasnicima, ali ponovit ću još jednom, mi imamo visoke i niske samoglasnike i onda mađarski pevljiv jezik i baš po tom principu se dodaju nastavci ili sufiksi. Könyv, slovo ö, kao i ü, kao i e, kao i i, su visoki samoglasnici ili visoki zvukovi i onda se tu dodaje e na kraju. Ali recimo da uzmemo primjer Ištvan i onda dodamo izraz bor, vino, eto te reči sam se setio sad. Bor, slovo o i slovo u su već, slovo o je spada u redove niskih samoglasnika i zato tu se ne dodaje e, nego se dodaje o, pa će biti Ištvan Boro. Eto, to je sve. Znači, samo e, o se doda i vi ste već dobili saksonski ili normanski genitiv. Ištvan könyve ili Ištvan Boro. Hajde da vidimo kako to izgleda u množini. Samo se doda i kratko i to je sve. Eto, Ištvan könyve i Ištvan Boro. Znači, Ištvanove knjige i Ištvanova vina. Ne zvuči komplikovano, jel tako? E sad, ova varijanta, kao što vidite, tu sam vam pokazao, znači Žarkova knjiga pa knjiga od Žarka. Da li može da se kaže bukvalno kao Žarkova? Znači da u ovom slučaju Ištvan da se stavi u taj neki slučaj? Zapravo može. Može kada se recimo postavi pitanje Kie ez o könyv. To znači čija je ovo knjiga. Ili recimo za drugi slučaj Kie ez o bor. Kie je čije, čiji, čija. Ez, ova, ovaj, ovo. O je član, mora da se stavi zato što je određeno, pričamo o knjizi. Čija je ova knjiga, čije je ovo vino. Sledi odgovor. Ištvan i samo se doda jedino slovo, jedan samoglasnik, a to je i. I to je sve. Ištvani. I onda se može reći ezo könyv Ištvani. Ezo bor Ištvani. To je sve. Napisat ću vam celu rečenicu recimo za bor. Ez o bor Ištvani. Eto, to je sve. Znači, to na pitanje baš čije, onda kažete Ištvani. E sad, kada bi bilo pitanje
kada bi se pitalo recimo za množinu, onda se kaže ovako. Ova vina su ezek, znači idemo onda ova, ezek o borok, znači mora sve u množinu, znači ezek, ova borok vina, i samo se doda, kao i ovde, slovo i, ezek o borok ištvaniji. Ili ezek o, sad idemo u knjigu, da uzmemo za primjer ili knjige, ezek o könyvek ištvaniji. Eto, to je bukvalno cela priča oko ovog genitiva, tako to izgleda u mađarskom. Ali eto, možete samo da zapamtite, na primjer, najobičniji slučaj, ez ištvan. Opa, malim sam slučajno napisao, ne sme. Ez ištvan könyve. Nema člana ispred, iako je određeno da je to njegova knjiga, ez ištvan könyve, nećemo staviti oz ili o, jer ne stavljamo ispred imena, ličnih imena, imena gradova, država i tako dalje, ne stavljamo. Do duše, u svakodnevnom govoru često ćemo čuti kod čega knjiga ez ištvan könyve. Mislim, koristi se, nepravilno je, ali ljudi koriste u svakodnevnom govoru. Naravno, ne pričamo mi svi pravilno jezik do kraja, jel tako? Ali brišem da vas ne buni. Toliko o genitivu, ostavit ću ja, naravno, s leve strane da možete još da vidite, da bacite pogled. A druga stvar što ćemo da radimo još danas je, to jest su članovi. Eto ovako, kao što vidite ovde, gospodin Žarko je već objašnjavao u videima, ovo mora na engleskom prosto jer u srpskom jeziku nema članova, ima u engleskom, ima u mađarskom. Znači, this is, i onda imamo book, this is a book, ovo je neka knjiga ili jedna knjiga, this is the book, ova je ta knjiga, znači recimo o čemu smo već razgovarali, i ova varijanta kada se čita ne the nego the, znači this is the book, to je baš ta knjiga. Hajde vidimo kako će to da izgleda u mađarskom jeziku. Odradit ću odmah sa množinom. Vidite ovde, dakle, these are, neće moći a books, samo će biti these are books, tu se ne stavlja, tu jedino može d da se stavi. These are the books, ovo su te knjige, recimo, o kojima smo pričali, o kojima sam govorio, znači da je određeno. Član, zapravo d, ili u mađarskom o, oz, služi da se nešto odredi. Hajde da vidimo kako to izgleda u mađarskom jeziku. Dakle, da uzmemo primjer, samo da im šta beše, da, za knjigu, ajte neka bude knjiga, znači, da probamo prvo, ovo je jedna knjiga ili neka knjiga. Mađari će reći ez, znači ovo, ova, broj 1 i naravno könyv, i to je to. Ez egy könyv. Ono je nema, to sam vam objašnjavao prošli put, da u trećem licu jednine se uglavnom taj nepravilni glagol bi ne koristi samo u nekim slučajevima. Možete pogledati da se ne ponavljam. Znači, ovako se kaže ez egy könyv. Ez egy könyv. Ovo je jedna knjiga ili neka knjiga. Sad, ta varijanta, ako se kaže ez a könyv, što bi već bilo određeno, mora još nešto da se doda. Rekli smo o i oz su članovi, u ovom slučaju o, jer ide ispred reči koje počinje sa suglasnikom. Da sa samoglasnikom ide, recimo auto, na primjer, onda će biti as oz auto. Nije sad to bitno, vidjet ćemo kroz primjere, ima i za jabuku, posle ćemo vidjeti za jabuku. Ajde u stvari da dopišem što da ne, znači ez egy alma. Eto. I onda će biti naravno ez oz alma, ali 3 tačke. Ez a könyv. Mora nešto da se doda. Ova knjiga, kao kad bi na srpskom rekli, ova knjiga i šta?
mora da se doda, na primjer, evo, ez a könyv jó. Ova knjiga je dobra. Tu ide onda član. Ili, ez az alma, recimo, édes. Znači da je slatka. Tad se koristi. E sad, taj oblik, da vam pokažem ponovo, znači, baš ta knjiga, ili ta knjiga, da kažem samo, to je ta knjiga, ili ovo je ta knjiga, to će se reći ovako. Ez az a könyv. Znači, to je ta knjiga. Ovde je ez ovo, az je ona, to je ta, kako se kaže, to je ta knjiga, ili ovo je, izvinjam se, znači ovo je ta knjiga, ovo je član, i ovde ez, az, alma ide dva puta. Vidite, az je ovde varijanta pokazna, a ovo je član. Da vas ne zbuni. Ez az alma. Ez az alma. Malo zvuči čudno, znam. I sad imamo onu verziju kao di. To ćemo staviti ovako. Jednu novu reč, pont, ili, opa, samo da vidim, tako, ili ep. Znači, pont ili ep, nebitno, pont, ez a könyv jó, na primjer. Znači, baš je pont ez a könyv jó ili ep ez a könyv jó, baš je ova knjiga dobra. Isto može da se kaže i za jabuku, znači pont ez az alma édes ili ep ez az alma édes. Češće se koristi pont zapravo, ali može bude i ep. Ali ajde da se držimo jednog primjera, pont ez a könyv jó, i da dopišem pont ez az alma édes. To je baš ona verzija, baš ova knjiga i baš ova jabuka. Sada ćemo da uradimo ovo u množini. Sad će biti interesantno. Ovo je jedna knjiga, ovo je jedna jabuka, ili neka knjiga. Ovo su neke knjige, ovo su neke jabuke. Kao i u engleskom jeziku nestaje, ne može biti edge, jer nije u pitanju jedna jabuka ili neka. Ez postaje ezek, znači ovi, ove. I ovo isto ide u okek dodatak, ovde ek, znači ezek, könyvek. Ovo su knjige. I kraj priče. These are books. Ovo su knjige. Ista priča i za jabuku. Ezek, opa, ezek, almak. Da, šta se dešava? Još jedna stvar da napomenem, bitno je, iako nije striktno vezano za ovu lekciju, ali ja mislim da sam već spominjao, ali neka treba to da spomenem još 1.000.000 puta, da svi zapamte. Znači, kada se reč završava na o ili znači kratko a i kratko čitamo o i kada god se doda nešto, bilo koji sufiks, ali bukvalno bilo koji, o i se produžuju. U ovom slučaju olma biće olmak. Vi možete reći, recimo, u jabuci, isto će biti olmabon. Dodatak bon ben, olmabon. Ili na jabuci, dodatak on, n, ili samo n, neće biti olmon, nego olman. Isto tako, recimo, na primjer, ne znam, četkica za zube, to je fokkefe. Znači, završava se na i mora da se produži to kada kažemo fokkefik. Znači, i dodaje se k i ono se produžuje u i. Eto, to čisto da napomenem da znate zašto je ezek olmak, a ne olbok. Eto, u redu. Znači, ezek könyvek. Ezek olmak. I tu nema ono član kao i u engleskom, ista priča. Sad ovde ima ezek a könyvek. Znači, ezek a könyvek
I nažalost i ovo će morati da ide da su dobre knjige. Znači, ezek och könyvek jók. Ove knjige su dobre. Ista varijanta i za jabuke. Znači, ezek az, šta smo rekli, nije olmok, nego olmak. I ovdje ćemo, pošto je to su visoki, dodat ćemo ek, édesek. E sad, ez az a könyv. To je ta knjiga. To će biti ezek, azok. U ovom slučaju, ezek azok a könyvek. Jer ovdje je drugačiji princip. Ove knjige su dobre, a ovdje kažemo to su te knjige, baš te knjige. To jest ne baš te, nego to su te knjige. Ezek azok a könyvek. Onda se i azok, to jest az, član, isto stavlja u množinu. Sa jabukom ili jabukama ezek... Joj, izvinite, inače, ja sam se malo... Član je ovdje. Dakle, azok, pokazno varijanta, az, taj. Znači, ezek, azok, te jabuke. Član uvek ostaje. Član se nikad ne menja. Ja sam se malo zbunio, izvinite. Znači, evo, u ovom slučaju, ezek, azok, az, to ostaje, olmak. Znači, sam član nikad uvek je u istom obliku, nema jednine množine. Malo sam se ja zbunio na trenutak, ne zamerite mi. Znači, ezek azok a könyvek, ezek azok az almák. Šta će se ovdje desiti? Pont, ezek a könyvek jók, dobre, ne dobra, nego dobre. Ovdje isto, pont, ezek, az, rekli smo, almák, édes, šta će biti dodatak ek, édesek. Tako otprilike, eto, izgleda sa članovima. I vrlo je to bitno u mađarskom jeziku. Već sam govorio o, recimo, o objekatskom i subjekatskom, subjekatskom slučaju sa glagolima, gde, na primjer, nije svejedno da kažem ja, da dam jedan primjer, ja recimo šišam kosu ili baš kosu šišam ili sečem, ajde kažem tako. Na primjer, hajatvágok, to je sečem kosu, to kao da je jedna reč, ali vagom a hajamat, znači sečem kosu, baš kosu. Znači, kad je određeno, onda mora da ide član. Možete pogledati taj video. Tu su, to sam naveo sad kao primjer, jer su tu zapravo, jer te članovi izraženi i bitni. Eto, ovako izgleda. Nadam se da je bilo jasno. Hvala vam na pažnji i eto, vidimo se sljedećom prilikom. Lijep pozdrav!